Pavle, Elena i Strahinja, mladi Novopazovčani, prepoznali su potrebu za sportskim aktivnostima u svom mestu. Umesto da čekaju da se nešto desi, odlučili su da preuzmu inicijativu i organizuju sopstveni fudbalski turnir koji su nazvali PES, simbolično spojuši početna slova svojih imena. Sa podrškom svojih roditelja i lokalne zajednice, troje dece uspela su da ostvare svoju ideju. Nas troje smo se dogovorili da organizujemo turnir, našli smo ekipu, dogovorili se gde i kada i onda smo se prebacili ovaj balon ipak i tu smo nastavili turnir. Mi smo hteli da organizujemo turnir tako da se svi druže kao iz okruga ovde, da se svi sprijatelje. Ovaj događaj nije bio samo fudbalski turnir, već i prilika za mlade da se okupe, steknu nova prijateljstva i pokažu svoje sportske veštine. Ja sam osobno ovo organizovao da bi se malo družili na raspustu, dosadno i ranije smo se raspustili, pa malo zbog druženja i rekreacije. Ovi mladi ljudi već su postali uzor mnogima u svom mestu. Njihova hrabrost, upornost i želja da nešto promene vredni su divljenja. Ovaj turnir je samo početak njihove inicijative jer planiraju da organizuju još mnoštvo lepih sportskih događaja u budućnosti.